Oca i Sina i Svetoga Duha. Ovo je, braćo i sestre, poslednja od nedelja pred Pedesetnicu. To su nedelje, kao što smo rekli, u kojima saznajemo o Gospodu kao Mesiji, saznajemo o njegovom vaskrsenju i o znacima njegovog mesijanstva koje je činio dok je hodio na ovome svetu, dok je bio prisutan sa nama u telu. I u ovoj povesti o slepome na početku nam evanđelista podvlači, i to je podatak koji su svi znali u početku, da je ovaj čovek slep od rođenja. To znači da nije mu se nešto desilo pa da je izgubio vid, da nije imao povredu, da nije imao neku bolest, već da od početka nije video. Utoliko je veće isceljenje koje Gospod čini, jer ne isceljuje samo oči njegove, već mu daje i opažanje, percepciju, a to je nešto što se uči u ogromnom periodu razvoja, jer čovek je stvoren da nema sve u početku, već ima sve darove u potencijalu, ali trudom svojim i procesom sazrevanja on stiče malo po malo razne svoje darove, i to nam i razvojna psihologija podrobno opisuje. Ali recimo da je neko imao ispravne oči, ali trenutno neispravne, i da nije mogao da gleda u tom periodu razvoja kada je mozak fiziološki za to spreman, i ako mu se posle i iscele oči, on ne može da vidi, on onda vidi zaista nepotpuno, samo vidi neke svetlosti, jer vid nije obično primanje svetlosne slike iz sveta, već je to jedna izuzetno komplikovana i do sada neobjašnjena procedura, i ogromne milioni raznih veza u mozgu moraju da se uspostave da bi se tokom razvoja u ranim godinama, da bi se stekla percepcija vida. I Gospod jednim čudesnim delom sve to unazad čini i daje ovome potpuni vid. A kao što ćemo videti kasnije, ne samo da ga isceljuje telesno i psihološki, ne samo da mu daje telesni vid, već i duhovni. I to se na kraju potvrđuje kad ovaj vidi Gospoda i ispoveda ga. Dotle je Gospod učinio da ga on ne vidi, iako je dobio isceljenje i dobio je vid. Jer kako ga Gospod isceljuje? Gospod može da ga isceli i jednom rečju, i manje od jedne reči, može i ćutke da ga isceli samo pokretom svoje volje, ali on čini jedan proces. On prvo pravi blato, pljune na zemlju i pravi od toga blato, i onda pomazuje oči slepoga i govori mu da ide u banju Siloam i da se umije i da će tako da progleda.
time na neki način i ukazuje na spasenje, na stvaranje čoveka, jer čoveka je u početku stvorio takođe iz zemlje i takođe ga posle mu je dunuo duha u njega i stvorio od čoveka živu dušu. I sada ponavlja taj proces, ali daje i priliku slepome da učestvuje u procesu. I slepi sluša njega i odlazi do banje Siloamske, koja je tu u Jerusalimu takođe, i ta reč znači poslan, Siloam znači poslan, a Gospod u uvodu u ovo čudo isceljenja govori: meni valja činiti dela onoga koji me posla dok je dan. I on kaže da on mora da čini dela i čini ta dela. Upravo im najavljuje i pokazuje da čini dela onoga koji ga je poslao. I kaže mu: umi se u banji Siloamskoj, dajući njemu priliku da učestvuje u tome, da ne bude samo pasivni primalac. I znači tek kad je se umio, on je progledao i video svet, a Gospoda pamti samo po svom dotadašnjem načinu percepcije, samo po slušanju njegove reči i možda po dodiru i po mirisu, ali nije mu video još lice. I vidi se da je on progledao i duhovnim očima, jer potom dolazi ova vrlo složena pripovest o posledicama dela Gospodnjeg i kako to dovodi do razdora među Jevrejima i do neverovanja i do najtananijih pokušaja da se ovaj diskredituje, da se njegov identitet negira i da se negira pre svega delo Gospodnje. I tu se naravno i uključuje i diskusija o suboti, jer ko je ovaj koji čini ono što ne sme da se čini u subotu. I slepi i novoprogledavši na najmudriji način odgovara i obrazlaže ono što mu se desilo i ukazuje da je to čovek pravedan i on kaže: ne znam da li je grešan, ali on otvori moje oči. I tek kada sav taj napor učini da posvedoči i da ispovedi to dobro delo što je upravo primio, i kada u neku ruku postrada za istinu, tek onda i kada ga Judejci isteraju iz hrama posle sve te diskusije, tek onda mu dolazi Isus i ovaj ga vidi. I Isus mu govori: ja sam taj. I onda on vidi njega, sunce pravde, sunce istine. I crkva kad opisuje, sažima ovaj događaj, navodi stih iz Psalama: pogledaj na mene i pomiluj me. I upravo se to dešava ovde. Gospod je pogledao na njega i pomilovao ga, a on se udostojio da postrada i da ispovedi Gospoda i onda da vidi njegovo sveto lice. Neka bi Bog dao da i mi, poput ovog umudrenog
dotadašnjeg slepca i mi otvorimo oči svoje i da tu kolotečinu u kojoj se nalazimo i u kojoj ne možemo dobro da opažamo, ne možemo dobro da razmišljamo, da svaki dan tu kolotečinu uviđamo i da izlazimo iz nje i da možemo da vidimo svoga Gospoda pre svega u našoj crkvi i na svetoj liturgiji, gde gledamo lice Božije i gde On gleda na nas i miluje nas, i da svi zajedno, slaveći Boga, govorimo: verujem, Gospode, kao što je ovaj bivši slepi uskliknuo: verujem, Gospode. Molitvama svih svetih da progledamo i da gledamo lice Božije u onaj dan, lice Boga jednoga u Trojici, Oca i Sina i Svetoga Duha.